Nedavno sam u komentarima pročitao zahtev, molbu ili sugestiju da kažem nešto više o intuiciji. Da vidimo šta je intuicija, zašto je ona korisna i kakve predodžbe, odnosno kakvo mišljenje imaju ljudi u intuiciji. Za mnoge ljude intuicija nešto neopipljivo i čak i ne veruju u intuiciju. Dok opet neki smatraju da je intuicija izuzetna prednost tih nadarenih ljudi koji je posjeduju. Da li je intuicija neko šesto čulo? Da li je intuicija nagrada od prirode, od Boga, samo nekim obdarenim pojedincima, ili se pak intuicija može objasniti na nekoj naučnoj osnovi. Pa hajde da pokušamo da je objasnimo na nekoj naučnoj osnovi. Po mom mišljenju, intuicija bi bila neko osjećanje koje nije racionalno obrađeno, koje nam se javi u vezi neke stvari, pojave, slučaja, ljudi, događaja i tako dalje, šta će da se desi, recimo u budućnosti, u vezi nečega. Moje mišljenje da intuicija nije ništa nadprirodno, nego jednostavno samo neka slutnja. Što bi Englezi rekli hunch. Kaže, imao sam slutnju, imao sam neku misao o tome, ne znam kako, ali došla mi je u glavu. Pa evo sad ću da vam objasnim kako je došla u glavu. Misao o nečemu, kad imate slutnju da će se nešto dogoditi. Ajde recimo uzmemo primjer filmove. Gledajte sad neki kriminalistički film. I gledali ste dosta filmova. I sad prvi put gledate taj film, naravno. I sad dođe neka scena, neko ide kroz neki mračni prolaz i čuje se ona muzika. Onako malo dramatična. I ko je gledao dosta filmova, taj nije 100% siguran naravno šta će se desiti, ali pretpostavlja vrlo verovatno da će kroz tu napetu muziku i napetu scenu, da će to da se razreši na taj način da će neko da iskoči pred tog našeg, recimo, glavnog junaka, da ga napadne ili tako nešto slično. I obično u 90% slučajeva tako nešto i bio. Tako vam je i u životu. Ta slutnja ili ta intuicija je ideja o nečemu, da će nešto da se dogodi, koja na izgled nema racionalno objašnjenje, ali samo na izgled, zato što niste se možda udubili da razmišljate dovoljno duboko o tome. Ipak ona ima dobru dozu racionalnog objašnjenja. Kako i zašto? Ko ima iskustva ili ko je nadaren i ko je prijemčiv da brzo uči iz iskustava. Pazite, neko može da proživi nešto 100 puta, sličnu situaciju, a da ne nauči ništa. Znači, nije prijemčiv, mozak mu tako napravljen, takva mu je konstelacija mozga da jednostavno slabo uči iz iskustva. I 100 puta može da prođe istu situaciju i da ne memoriše, da ne zapamti one ključne momente, zajedničke momente, slične momente iz svih 100 situacija.
pa u 101. situaciji da skoro sa sigurnošću može da napravi prolongaciju trenda, to se tako zove. Znači, ako se 100 puta slična situacija dogodila, vrlo verovatno da će se i 101. put dogoditi ta ne ista, ali slična situacija. Neko, znači, može 100 puta to da prođe i 101. put opet da ne zna šta će biti. Dok neko ko je nadaren, jednostavno mozak mu je tako sazdan, nadaren je da uči iz iskustava brzo. On može da prođe 2, 3, 4 puta samo tu situaciju i već će zapaziti zajedničke imenitelje, zajedničke elemente koje prate svaku tu situaciju i već će napraviti tu prolongaciju trenda i znaće posle 4 puta, ako je nešto proživio 5. put, će već imati slutnju da to nešto može da se dogodi. To su takozvani, da kažemo, fini detalji koje dosta ljudi ne može da zapazi. To vam je ono kad idete ulicom i na nesvesnom nivou, recimo, primetite da se zvuk menja pre nego što će kiša da padne. Niko vam to nije rekao. Niste to učili u školi. Ali tu situaciju, eto prošli ste, sad 2 čoveka šetaju zajedno, 10 puta idu u šetnju, 2 prijatelja recimo. I eto, od tih 10 puta, 7 puta se zadesi da uvek šetaju pre nego što će da padne kiša. I ovaj prvi čovek, on primeti neke promene pre nego što će da padne kiša u zvuku, u graktanju ptica, u skupljanju ptica u jata, pa ne znam, specifičnom kruženju, drugčiji zvuk sirena automobila i tako dalje i tako dalje. Dok ovaj drugi čovek uopšte ne obraća pažnju na to, nije mu to ni u malom mozgu i on može 50 puta da prođe tu situaciju, a da ne bude svestan da će uskoro kiša. Dok ovaj prvi koji je pronicljiv i koji na nesvesnom nivou, nije on sad išao pa razmišljao o tome, nego jednostavno ti detalji mu lakše ulaze u mozak. Tako je koncipiran. On će da kaže uskoro će kiša. Ovo će ga, kaže, pa kako znaš? Pa kaže, ne znam da ti objasnim. Pazite, to je na nesvesnom nivou. On ne zna da objasni to. Ali ima taj utisak, eto kaže imam utisak, ne znam kako, ali imam utisak. A vidite, ljudi kad malo dublje razmišljaju, to se čak uči na nekim, ne znam, fakultetima za, možda na Policijskoj akademiji ili na tako nekim sličnim fakultetima, psihologija, kako recimo da zapaze detalje neke i tako dalje. Na običnim školama, običnim fakultetima se to ne uči. Vi ako izanalizirate nešto dobro, vi tačno možete da znate šta je uticalo na to da vi na nesvesnom nivou recimo znate da uskoro dolazi kiša. A recimo nema oblaka, pazite, ne vidite vi sad oblake neki to, jednostavno po nekim drugim parametrima, kao što rekoh, promena zvuka, promena zvukova nekih uobičajenih na koji ste navikli, oni sad drugčije zvuče. Pa promena pritiska, ona isto možete da osetite promenu pritiska i vi ćete se drugčije osjećati i po nekim drugim parametrima. Neko ko je vrstan znalac, on će tačno znati da vam objasni to. Evo vidiš, bit će kiša zbog toga i toga. I to će biti malte ne ono školski primer, školsko znanje da vam sve lepo objasni. Ali većina ljudi, običnih ljudi, nemaju pojma o tome. Jedino što ima što su neki ljudi nadareni, a neki su manje nadareni za to. I onda oni to smatraju, pogotovo oni koji nisu nadareni za to, smatraju da je to neka vrsta intuicije.
Ja se slažem da postoji čak i neka dublja intuicija, da mogu da se predvide neki događaji, ali to je već malo komplikovanije, to je već takozvana teorija sinhroniciteta koju je obradio Carl Gustav Jung, Freudov učenik, a kasnije i prijatelj. Malo se on posle odvojio od Freuda u smislu da je više išao u neke stvari koje nije mogao baš da objasni, išao u mistično. Sve što nije mogao da objasni, on je to pridavao, smeštao u religiju ili je povezivao to sa Bogom, sa nekim višim silama. Ali ta teorija sinhroniciteta je vrlo zanimljiva. Ona govori da sve stvari koje su se desile, koje će se desiti, koje su sada, da sve one postoji istovremeno. Da u principu i ne postoji prošlost, budućnost i sadašnjost. Sve stvari na svetu u beskonačnosti, sve one postoje sad. Odmah. To je kao knjiga. Pazite, kao knjiga koja je napisana. Jedino što mi čitamo knjigu od početka. I mi ne znamo sad šta je na kraju, nismo pročitali kraj. Ali ko hoće, on može da preskoči sredinu i odmah ode na kraj i da pročita kraj. Može da pročita sredinu prvo. Tako i sve ove stvari. Poenta je da je nečiji mozak je povezan, uslovno rečeno, sa tom knjigom svetskih događaja, svega na svetu što se desilo. I to je objašnjenje kako neko može da predvidi šta će biti u budućnosti. Bilo je tih proroka koji su tačno znali u koje godine će šta da se desi. To je prilike, ajde da kažemo, ljudi su kao personalni računari, a ta knjiga svega što postoji u univerzumu je neka kao internet. Znači sve što postoji u virtualnom svetu i na internetu. I sad neko ima pristup celom internetu malo veći, a neko ima malo manji, ograničeniji. I sad neki ljudi imaju pristup svim tim stvarima koje su se desile, će se desiti i sada su, i mogu jednostavno da skaču kao od stranice do stranice u knjizi i da vide jednostavno događaje koji će se navodno desiti u budućnosti, ali oni već postoje. Malo je to teško za naš mozak da prihvatimo da u stvari budućnost i prošlost i sadašnjost, da to u stvari ne postoji, da vreme ne postoji, to je samo u našim glavama. Po toj teoriji sve na svetu postoji već. I ono što će se desiti za 1.000.000 godina i što se desilo pre 1.000.000 godina, sve to postoji, samo zavisi kako mi to iščitavamo. No dobro, to je sad više filozofsko pitanje i metafizičko pitanje. Jer tu koketira fizika. Fizika tu koketira sa metafizikom, a kasnije sa psihologijom, parapsihologijom, filozofijom. To je, ajde da kažemo, povezano sve. Ali to nije tema ovog videa. To sam samo hteo da kažem kao šlagvort da je povezano sa intuicijom. Zato neki ljudi koji imaju otvoren taj prolaz u mozgu, otvoren ka shvatanju nekog višeg nivoa postojanja stvari, oni možda imaju tu intuiciju. Ali to je špekulacija, to nije naučno dokazano i kažem, možemo samo da špekulišemo, samo da nagađamo o tome. Ali da se vratimo na malo prizemniji nivo. Ono što sam objašnjavao kao intuicija, recimo ovozemaljska, to je da neki ljudi su malo više prijemčiviji da uče iz iskustva i to na nesvesnom nivou i onda im je vrlo lako, samo im se javi, pa vidi, meni se čini da će da se dogodi ovo ili ono, ne znam zašto, ne znam kako da ti objasnim, a
ja ću vama da objasnim. To je zato što je on iskusio to na nesvesnom nivou više puta i naučio je koji su svi elementi i parametri neke situacije koja će se dogoditi. Ali nije on mnogo razmišljao o tome, jednostavno mu to ušlo u mozak, jednostavno mu to lako ide. Ko što nekom lako ide, ne znam, slikanje i bez razmišljanja može ono što vidi da nacrta, malte ne ono perfektno, dok neko drugi ne može. Znači nadareni za to. Tako su neki ljudi nadareni za zapažanje sitnica i to na nesvesnom nivou. Kad kažem na nesvesnom nivou, znači nisu oni rekli, aha, vidiš, sad se menja zvuk, sad ću ja to da zapamtim. Ne, oni uopšte ne obraćaju pažnju na to, to im uđe samo u glavu. I složi se jednostavno situacija, slična situacija koju su proživjeli već nekoliko puta, kad god naiđe slična situacija, bez imalo razmišljanja, oni kažu, sad će da se desi ovo ili ono. Ovo promenu vremena, ono pred kišu, to sam uzeo samo kao primer. Neki ljudi imaju intuiciju, recimo, da će da izbije rat. Ne treba tu mnogo biti pametan. 1 plus 1 je 2, to je elementarna matematika. Vidi se, neki ljudi čak mogu i da izanaliziraju to na svesnom nivou, oni su još na višem nivou. Znači da tu intuiciju prevedu u racio, da racionalno obrade i analiziraju ono što izgleda kao maglovita intuicija. Recimo, neko ima intuiciju za rat, da će da bude ovaj sad najnoviji, ali tu nije trebalo mnogo biti pametan. Snage, da kažemo, ljudi su antagonizmi među ljudima, su toliko narasli da su odnosi koji su uspostavljeni među ljudima narušeni. Čim se ti odnosi, čim proizvodne, da tako kažemo, proizvodne snage prevaziđu postojeće odnose, dolazi do revolucije, to je neka definicija još od Karla Marksa. Ali možemo da to globalizujemo, čim antagonizmi između ljudi, masa ljudi kad naraste i prevaziđe postojeće kapacitete u kojima žive u smislu resursa, kad prevaziđu broj ljudi, prevaziđe postojeće resurse na koje se oni oslanjaju, onda mora da dolazi do konflikata zato što svi hoće da uzmu te resurse. I to je vrlo lako bilo predvidivo, ko se iole malo razume u psihologiju pojedinca, u psihologiju mase, u geopolitiku, to je vrlo jednostavno. Znači, ljudima su potrebni resursi, ljudi se namnožilo, pritisak je sve veći i veći, pogotovo što su se desile globalne promene zbog vremenskih uslova, neke regije su postale nepogodne za život, ljudi beže odande, gomilaju se u regijama koje su trenutno povoljne za život, ali tu onda nastaje problem resursa. I onda određene grupacije ljudi žele da uzmu resurse koji možda ne pripadaju trenutno, ali pošto oni imaju snagu brojčano su možda jači ili imaju snagu oružje, šta znam, onda hoće oružjem to da razreše. I tako nastaju ratovi. I tu ne treba sad neka velika intuicija i nekog možda kaže, ja sam imao intuiciju da će to jednom da se desi. Nije to intuicija, to je jednostavno nesvesno znanje. Videli ste to u vestima, kroz istoriju, čitali ste, to vam ulazilo u mozak i onda se, iskristalisalo da je ponovo slična situacija. Ali vi niste mnogo razmišljali o njoj. Samo vam je došlo da je to slična situacija ko pre i da može da nastane rat. I onda mislite da je to intuicija. Nije to intuicija, to je znači iskustvo. Iskustvo u smislu znanja. Iskusili ste to znanje više puta, ušlo vam je u glavu i to je to.
a vrh toga je kad znate da objasnite. Čim vi to znate da objasnite, da izanalizirate, to onda izlazi iz okvira navodne intuicije i to je onda čisto znanje. Tako da možemo da kažemo da ova svakodnevna intuicija, da je to proizvod nekog iskustva, odnosno znanja koju su ljudi više puta prošli na nekom nesvesnom nivou, pa im se čini da je to intuicija. Dok neka dublja intuicija, ono što sam pomenuo, teorija sinhroniciteta, ona već proizilazi iz neke obdarenosti, da kažemo, povezanosti, otvorenosti ljudskog mozga ka nekim višim sferama. I to bi već mogla biti neka intuicija kao ono da će se tačno ne znam koje godine desiti to i to, kao neki proroci što su predviđali i tako dalje. Malo smo u ovom videu zadrli zagrebali po ovoj temi intuicije, pokušali smo da koliko toliko smestimo u neke racionalne okvire. Znam da će mnogi biti podeljeni po pitanju te teme, zato što neki ljudi prosto vole da bude nešto mistično. Jer kad je nešto mistično, onda im to daje osjećaj nečega što je beskrajno. I onda ih to uljuljkuje, kao neko beskrajno more, beskrajna prašuma, neki beskrajni prostor. Neki ljudi to vole i to ih uljuljkuje. Dok neki ljudi vole da sve racionalno obrade i da sve imaju pod kontrolom, da znaju sve kako i šta je. Ali to je već na vama. Ako vam se video svideo, lajkujte, delite drugima, prijavite se na moj kanal i vidimo se uskoro u sljedećem videu. Prijatno!